Rusija odbacuje mogućnost ustupka dela novih regiona u zamenu za imovinu zamrznutu na zapadu, izjavila je zvanična predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Ne znam ko šta govori, ali teritorija se ne menja. Domovinom ne trgujemo, a ruska imovina mora da ostane neprikosnovena, inače će uslediti oštra reakcija. Na zapadu su to mnogi shvatili, šteta što nisu svi, napisala je Zaharova na svom Telegram kanalu. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov saopštio je da u slučaju zaplene ruske imovine koja je zamrznuta na zapadu, Ruska federacija će braniti svoje interese, uključujući i na sudovima. Naravno, takve odluke će imati veoma široku sudsku perspektivu i Rusija će iskoristiti te sudske perspektive. Beskrajno ćemo braniti svoje interese u ovoj oblasti, rekao je Peskov. Wall Street Journal piše da Nemačka smatra da zamrznutu rusku imovinu treba ostaviti netaknutu da bi je koristila kao polugu u pregovorima o prekidu sukoba, gde bi se Rusija podstakla da ustupi deo novih regiona. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.